Program Balkan Teatar Festa skraćen je ove godine, ali publika u Dimitrovgradu nije uskraćena za ovaj praznik pozorišne umetnosti. Nažalost, ove godine nema balkanski karakter zbog poznate situacije. Pozorišta su uglavnom, ne uglavnom, nego sva su iz Srbije. Počeli smo sa Niškim narodnim pozorištem, koji su odigrali predstavu Igre na pesku. Posle toga nam je gostovao velikan našeg pozorišta, Nebojša Dugalica, predstavom Izdaja Anština. Večeras nastupa Pirotsko pozorište sa predstavom Nemam da platim i neću da platim. Sutra je na programu komad Srećna nova godina u izvođenju Niškog teatra, a u četvrtak festival zatvara komad Pomahnitali produkcije Frezing iz Beograda. U pratećem programu glumci Beogradskog pozorišta Sanjalište odigrali su dečiju predstavu Čađavi obućar. Organizatori su imali dosta problema da pripreme repertoar ovogodišnjeg Balkan Teatar Festa. Ja mislim da je ovo velika pobeda da smo uspeli uopšte da organizujemo sve ovo, jer publika je željna događanja, prosto da se pokrenemo iz nekog, da tako kažem, iz neke letargije i da naša publika vidi odlične predstave. Mislim da smo u tome uspeli i pravi je događaj i prava stvar što smo uspeli da skockamo, eto, tako jedan lep program. Sve predstave igraju se u sali Centra za kulturu. Počinju u 19.30. Cena karte je 250 dinara.